Ovog jutra udomljavamo jednu kucu. Sa mnom u studiju su Milica Ranković i Bojana Bulatović iz Udruženja za zaštitu životinja Feniks. Dobro jutro i vama, a i kuci. Ta kuca je ostavljena sa ceduljicom na ulici, je li tako? Ostavljena je u ekozoni. Uz nju je bila cedulja i kesa hrane i na cedulji je pisalo ime i pisalo je kada je vakcinisana i kad treba da se dare vakcina. Evo, reći će koleginica. Evo, ja da nastavim. Znači, kucu je pronašla, dakle, grupa ljudi koji inače šetaju pse sa tom porukom i povocem. U centru grada našeg Beograda se to inače desilo. I to vam je tipičan, znači, tipičan slučaj napuštanja. To je često pojava. Da, nažalost, prečesta za ono što uopšte ovaj grad može da podnese i ova zemlja. Ona je nađena u početnoj fazi demodeksa. To je za oni koji imaju pse znaju šta je to. To je jedna kožni oblik bolesti koji nije ni zarazan ni opasan, ali nastaje usled stresa. I slično je zapravo analogija sa ljudima i alopecija, tako da ovi ljudi to mogu da shvate bolje. Ali to nije nikakva zarazna bolest i jako lako se leči. Mi pretpostavljamo da je ona već u kući u kojoj je bila, znači u domaćinstvu u kojoj je bila, bila pod nekom vrstom stresa. Ona nije očigledno zlostavljena pas, ali je izgleda bila zanemarivana. A šta je tačno pisalo na cedulji? Na cedulji je pisalo ko hoće da usvoji kucu. Vakcinisana je polivalentnom vakcinom, revakcina 11.11.2013. Tako dobili smo te podatke. Uputstvo. Vi je sada čuvate zajedno sa njima. Mi je čuvamo zapravo, ona ide od smeštaja do smeštaja, od privremenog do privremenog, zbog toga je još uvek, svaki put je pod malim stresom zbog toga i ovaj put mi joj tražimo zaista adekvatno jedno udomljenje, znači pravo domaćinstvo koje će želeti baš ovakvog psa. Kako oni mogu da se jave, eto, kada bi neko sada želeo da udomi ovako jedno malo? Evo, ona ima 4 meseca i prosto da ljudi znaju i mogu da na našem sajtu pronađu i oglas za nju pod imenom Doksi. Ukoliko ne nađu oglas direktno, mogu slobodno da nam se jave na mail. Znači, adresa sajta je Feniks, ne X, nego KS, onako. Piši kao što govoriš. Znači, feniks.org.rs ili nas preko pretraživača nađite Udruženje za zaštitu životinja Feniks. Tu ima i info telefon, tako da mogu i na telefon da se jave svi zainteresovani. Svakako ćemo im odgovoriti i razmotrit ćemo mogućnost da udome ovu divnu kucu. Milice, šta je još bitno kada je udomljavanje u pitanju da ljudi znaju? Udomljavanje je najbolji i najlepši način da se pomogne nekoj životinji. Da joj se pruži dom, da joj se spasi život. Vrlo često je u pitanju baš to. Sugrađani treba prvo da razmisle to, ja svaki put kažem, prvo razmislite koliko vremena imate za psa, imate li mogućnosti ili za mačku, svejedno. Pas je životinja koje su potrebne šetnje, punije energije, na primjer one puna energije i potrebno je da se šeta. Za macu je potrebno da malo se vremena dnevno odvoji za igru, mačke vole da se igraju i na taj način uspostavljaju kontakt. Znači, naša poruka je to, obavezno razmisliti imamo li vremena za životinju, da ne bi došlo do ovoga do čega je došlo. Evo, na primer, sa njom, da je ovako ostave, da ona dođe u situaciju da, evo, sad ima i demodeks koji je baš na bazi stresa, ništa drugo nije u pitanju nego to. I ja se nadam da možda ti ljudi ovo gledaju sad, ovaj prilog, pa da će se prisetiti. Ja bih htjela da pokažem ugovor. Donela sam ugovor o udomljavanju. Milice, kažite nam koji su to konkretno članovi ovog ugovora?
To su propisi o odgovornom vlasništvu, evo konkretno šta. Da će, usvojitelj se obavezuje, da će redovno hraniti, pojiti, držati u adekvatnim uslovima, da će socijalizovati, obezbediti veterinarsku pomoć u slučaju bolesti, povrede, vakcinisati, redovno čistiti od unutrašnjih i spoljašnjih parazita. To su stvari koje se podrazumevaju, ali ne podrazumevaju se svakom. Znači, čovek se time, što će ovo potpisati, obavezuje na to, znači na neke osnovne stvari, nisu to nikakve luksuzne neke sad radnje. Obavezuje se da će nam se obratiti u slučaju potrebe, bilo kakvih problema, što mi savjetujemo i ovako, ali ovako to dobija neku vrstu obaveza. Ako ima problem, treba da se obrati nama, a ne da se obraća, ne znam. Što je olakšavajuća? Jeste, što je mnogim ljudima baš u redu, baš im je okej, ali ajde. I obavezuje se da će nam omogućiti uvid u način života životinje, odnosno da će, kad mi budemo hteli da dođemo da vidimo, da će nam to omogućiti. A mi, s naše strane, se obavezujemo da ćemo pomoći u bilo kom problemu, pri rešavanju bilo kog problema koji mu se desi sa životinjom. I ako u nekom momentu mora iz nekog razloga da je vrati, da ćemo je preuzeti ili mu pomoći da nađe novi dom, već kako se dogovorimo. Sve se to u stvari postigne u nekom razgovoru, taj dogovor, pa se onda na kraju potpiše. Nije ono samo se potpiše, pa posle ne znamo šta smo se dogovorili. I kažite mi, evo, gde ljudi najviše greše i kada udome životinju i onda je na kraju i ostave na ulici? Šta je zapravo problem? Zašto oni to rade? Glavni problem je u stvari u neznanju. Ljudi u većini slučajeva misle da sve znaju o svemu, pa i o ovome. Kao šta imati psa, imati mačku, šta imati životinju. Mora se znati nešto. Mora se znati o samoj životinji, koje su njene potrebe, kako se ponašamo u skladu s tim potrebama, šta radimo, kako to radimo. Ne žele da nauče. Ne žele da nauče, ne žele da pročitaju, ne žele da se konsultuju, a imaju sa kim. Mi imamo puno stručnjaka sa kojima se mogu obaviti konsultacije, mi puno toga možemo da pomognemo, možemo da usmerimo. Znači, obratite se, jednostavno pitajte. Evo još jednom kažite nam kako da vam se obrate. Preko sajta, na našem sajtu www.fenix.org.rs ima infotelefon, ima mail, znači može i jedno i drugo, i telefonom i mailom. Tamo ima rubrika udomljavanje, tu su kuce i mace za udomljavanje. Kad se klikne, otvori se slika, ide i tekst. Svaka priča je drugačija, svaka sudbina je drugačija. Nema dve iste životinje, kao što nema ni dva ista čoveka. I ima tamo kratka pričica o svakoj, ima i o doksi. Milice Bojana, hvala vam na gostovanju i nadamo se da ćete u kratkom periodu udomiti doksi. Nadamo se i mi. Hvala puno vama, hvala na pomoći i hvala budućim usvojiteljima. Hvala. Mi, dragi gledalci, nastavljamo dalje.